ništa, nego sam ne, ne. Predlažem. A kad ljudi shvate zašto je to bolje i onda počnu živjeti. Ajmo za ovo crte što pričamo o vaučeru. Četiri sve se ima vaučer, sve je što nam ulozi u osnovu. Sada učbenici, radimo i izložbe, mi smo kao jednog škola u veoma smo uspešni u tom ekološkom pogledu, znači, onda prodajemo i te... Vas je reforma uspela u svakom pogledu. Da, što kaže. Odlično. Sjajno. Perfekt. Obratite pažnje sa Nenadom, imamo na raspolaganju određene grantove za oduševljenje ili svašta lepo radite, tako da svaki čast. Evo nam ovdje radimo fiziku. Kako je bio da si juče na matematici? Na fokuše. Broj žaka koji je došao da radi? Samo jedan način. Da. Ja mislim da je bio da bi vas osadili koje podatke i pregledali smo testovi. Tako da koristim ovaj software sa internetom. Tu sreća želim na maloj maturi. Uvijeno je od Tiger Tiresa, pa su malo rame morije pojačane, tako da je sve u dobrom stavu. Imamo oko 100 računara u slušu. Radi kod ima kukovaca i sve to ti digitalizovano projekte nisu imamo. Šta žele da budu posle 10 godina, šta su postigli? Po FIBA-inim standardima. Odlično, moramo da zaštitimo samo i ove radijatore. Trenutno nismo imali se bez nama, ja sam rekao da nisu želeli da gledamo da se vlasti. Da, imali smo i miran i drvin olivu. Da. I reflektori su jako odlični. Reflektori su odlični. To je sad ovaj let. I pametne su reže, znači da je svaka brzo da je ovaj ljudi. Ovaj je instrumentarnica. Ej, naši smo isti. Dalje tu vidi tanki da plate, onda i sprove, ne muške, ali...